Anđelo Tasić dolazi nam iz Beograda, ima 19 godina, mentor Jelena Karleuša. Prva pesma, Dodiri od stakla, Nine Badrić. U backstage-u, deka i drugarice i drug. Da. Što iz osnovne, što iz neke druge škole. Oni navijaju za njihovu Anđelu. Da čujemo ovu baladu, Nine Badrić. Ti još uvek znaš, branit me ko lud. Do meni svašta govore, za svaku tešku riječ ti bit ćeš preki sud, da meni nikad loše ne bude. O, bravo! Tu jednu mušku suzu poneću na duši, ko kamen bit ću ja. Odlično. Znam što noćima me guši, samo kreni se, idi. Bravo. Nek niko ne vidi koliko značiš mi. Još se porežem na tvoje dodire od stakla. Nikada se ja iz tvog srca nisam makla. I još branim te, a znam da istina je tanka. Ja nisam živa tvoja me je ruka dotakla. Bravo, lepotica. Da, prvi minuti na sceni su razbijeni zbog treme. Za sada još nema reakcija. Tu jednu mušku suzu poneću na duši, ko kamen bit ću ja. Znam što noćima me guši, samo kreni se. Niko ne vidi koliko značiš mi. Još se porežem na tvoje dodire od stakla. Nikada se ja iz tvog srca nisam makla. I još branim te, a znam da istina je tanka. Ja nisam živa od kad tvoja me je ruka dotakla. Bravo, Lutko! Bez greške. Prva balada Nine Badrić, druga pesma. Jedan stari provereni hit Majo Đaklijevske. Srećo reci, energičnija. Dokle ću da budem, ajmo! Tebi samo hir. Dokle ću da sanjam, decu dom i mir. Treba li da budem uvek samo sena? Ovolika budi! Ne stvaraj tiha ili prava žena. Oh, oh. Velika! Tražila sam princa. Velika! Ali uzalud. Velika! Ti si ipak sličan. Tako je! Zato nemam kud. E, budala. Ne stani da tražiš nemoguće bar. Tako sam što mogu. Da tebi nije sve jedno, sve jedno. Dokle ću da budem, ako je velika, tebi samo hir. Velika. Dokle ću da sanjam, decu, dom i mir. Treba li da budem uvek samo sena? Tako je. Stvaraj tiha ili prava žena. Jedan, dva. Dobro. Evo da vidimo, jel kraj? To je to, dva.
Dva, oh. Moramo da kažemo, tako je kako oh. je. Oh. Oh. Da, Đorđe, da. David i Violeta šta? Su dali podršku. Oh. Šta, Anđeli, Tasić. Čekaj, čekaj, šta dva za ovu pevačicu? Anđela, Tasić, čekaj, prvo je čekaj, prestavimo. Čekaj, stane. Za pevačicu koja nije napravila ni jednu grešku. Ni jednu jedinu grešku. Molim. Ni jednu jedinu grešku. Jelena. E, samo ovako da vam kažem. Ajde, bre. Vraćam se kad dobijem. Jelena. Biće suza, biće suza, biće suza. Je vidiš kako teško podnosiš? Ne, ovo je nepravda. Nije. Nije. Evo ja ću prvi sad da kažem. Mrš ti. Mrš. Kad dobije treći i četvrti. Nema šanse. Nema peti. Šanse. Peti ne može da dobije nikad, Jelena. Nema šanse. Dobro, Jelena je napustila, nezadovoljna glasanjem. Šta kaže Marija? Nije bilo tu. Iskreno, bila je sve tu. Iskreno, nisam bila druga pesma dok je trajala, jer sam izletala da nešto u Bosancu donesem, trebao mu je lek. Sad je propala stvar. Sad je propala stvar. Mi imali smo super jedan performans spremili zbog Jelena, ona se naljutila na nas. Dobro. Nema veze. Ova devojka zna da peva, međutim, kompletna njena pojava je onako neubedljiva, poluamaterska, da ne govorimo o nekim sitnim ili manje sitnim intonativnim greškama. Druga pesma, ja vidim Jelenu koja uporno ti pokazuje ovako i govori ti budi ovolika, ajmo ovako, može, ajmo onako. Ne može, glasi. A tvoj vokal ne podržava ovu drugu pesmu nikako. Da. To je moja to kad krene da ore dole, to je onako, to je ono što Jelena govori, to je ovoliki vokal. Sad, da li je za to kriv odabir pesama ili ne, stvarno ne znam. I sad ne znam da smo mi ovdje učinili neki zločin ili zlodelo, stvarno nismo, ne znam. Mislim da je trebalo učinili. Poslati u baraž. Evo ja bi samo kratko. Ja nisam ne dala dobili. Devojci glas, jer njena boja glasa apsolutno nije kompatibilna. To je problem. Evo, tu je problem. Nije evo, sad, kompatibilna da, sa njenim, pesme sa njenim vokalom. Ovdje nema loših pevača. To je neosporno. Znači, to je nešto što je evidentno u stvari. Loših pevača nema. To da si talentovana i da znaš i da to, sve to stoji. Međutim, cur, zvučiš kao da si 7-8 godina devojčica iz obdaništa koja ima tako neki glasić. Da li su pesme u pitanju ili tvoj pristup tim pesmama, ono što smo čuli zaista nije bilo na nekom nivou da čak i u baraž ideš. Bosanac, izvoli. Evo, ja ću sad stvarno da ne ispadne da je ovo bilo nešto namerno. Ali mislim da treba Jelena prvo se vrati pa da pričamo. Evo, sad ću ja reći. Nije namerno. Devojčica šta je, namerno? Je sve... ne znam da li si radila, s kim si radila, sve naopako postavljeno. Što je visoko, to je trebalo biti jako, možda nije imalo grla da to izađe jako, da bi bilo energično, naročito druga pjesma. U prvoj pjesmi svaki izdržavani ton je bio nizak, neubedljiv i jedno pevanje koje nije, po mom mišljenju, bez obzira na sve, treba biti iskren prema muzici, nije za dalje. Mislim, ako idemo na ovu varijantu... Ona je moj kandidat. Nije tačno. Ajmo da rezimiramo koji su takmičari dobijali po tri glasa. Ova devojka nije bila ispod toga. Ja sam opet rekla da smo visoke kriterijume postavili za drugi krug. Šta je? Šta je? Ja moram da konstatujem jednu stvar. Četiri glasa nije dobila. Ne, ne mora četiri. Čekaj, a i ti si joj, ja sam te pogledao i ti si joj nevoljno dala glas. Prva je rekla ovo ništa ne valja. To je nema. Ali može da ide u baraž kao što i drugi koji nisu valja nešto što ništa ne valja. Ma znam ljudi, ovo je takmičenje, da ste vi normalni. Ne može me niko ubijeti, Viki, da je Nemanja Rajak bio lošiji od nje i da je dobio samo nije jedan bio glas. Samo jedan ispoje direktno. I ja sam to muški podnio, poštujem vaše glasanje. Jeste, tako je. Prema tome, nemojte da grešim. Nema tu ljutnje, to ti je to što se tiče Anđele. Hvala Sale što vraćamo takmičenje u normalu da se takmičimo, a ne da po zaslugama. Tako je. Tako je. To je to. Ništa. U redu, hvala. Sve najbolje, Lutko. Mogu da kažem. Hvala, Anđela. Mi to i volimo da čujemo. I da se zahvalim samo Suzani Perić i celom njenom timu što su mi omogućili ovako lepo. I lepo izgledaš, da. Dođi nam opet do godine. Si spremili smo ti ovo, ali vredi, Jelena je otišla. Dođi nam opet, ti možeš mnogo bolje. I nemoj da odustaješ, budi uporna. Nikako. Rokaj, bori se. Ćao, Lutko. Hvala i tom timu, Suzani, hvala i tebi. Anđela, jesu ovo zaista neke neprijatne situacije, ali morali smo da dođemo do ove faze takmičenja kada i žiri ima različita mišljenja. I to je nekako očekivano.
ali naravno kada se to dogodi nije baš prije. Thank you.